Hvala, hvala najlepše. Hvala vam. Hvala najlepše. Hvala Srbijo. Hvala. Hvala. Libada, Libada, sanjeva se budi. Hvala. Hvala, hvala Istoku. Hvala. Hvala. Stvarno, čak je preterano, uzbuđeni smo. Bežim iz grada, do daske gas, furam na more, tamo je spas, benzinu, krvi, uzburko se, nagazijače, manijače, pokušao sam bez daha. Ajde ti. Ide ti. Vozač bez mana ne zna za strah. Ulica duga, totalni mrak, stisni do daske, pretekni, nagazijače. Manijače. 200 na sat. Nu krivinu. 200 na sat. Obožava 200 tu brzinu. 200 na sat, ko će brže, ko će bolje. Ko će brže, ko će bolje. Aj, rodeš, aj, ne, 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 daj. Čuvaj me, čuvaj me. Srećno ti. Nova godina, Božićni praznici. Tebi se dalo i moj spektakl. Aj, to na mene bacaš, Bože. E, tako, dragi gledalci. Hvala fanovima. Hvala. Da nema vas, ne bi bilo ni nas. Tako je. A ukoliko nema nas, ne bi bilo nikoga. Jeste. Hvala vam. Sada jedna ozbiljna informacija. Dragi gledalci, kandidovao sam se za urednika informativnog programa Nacionalne radio televizije Srbije. Ušao sam u uži krug i od septembra meseca najverovatnije ćete mene gledati kao urednika kulturnog programa jer ispunjavam apsolutno sve uslove, pojma nemam o kulturi. Jel' tako? Apsolutno. E, mi smo sinoć moju kandidaturu proslavili, kako i dolikuje urednicima. U muzeju. U muzeju, kod Đoke Kurtine, jel' tako Zorana? Tako je, zlatni bokal. Bokal. Pa da pogledamo malo te uredničke atmosfere. Ovo je prilika. Znaš onu pesmu, kreni, kreni prema meni. Jel ti se... Kreni ti, ti kao budući urednik RTS-a, kulturnog programa. Jel ti se svidao naš provod od sinoć? Naravno da mi se svidao, jer zaista, šta reći sem, suze iz oka kanula. Jao, pre nego što predstavimo goste, gde mi papir? Jel ovaj blazer žuti tvoj? Jeste. Prelep je. Ako može kamera 9, Vule, hvala ti. Žuti blazer, on nosi nije, četvrtkom. Nije, stani bre, opet ne ideš uz koncept. Ukoliko želite da i vaš blazer stoji na čiviluku, javite se. Ova je rubrika Izgubljeno nađeno. Ovo smo našli kod železničke stanice. Molimo gospođu koja je izgubila ovo, Marku možda nećemo gospodin. Reći, možda gospodin, da nam se javi 063-736-1837. Što se tiče plave kape, kod Carskog Keja smo našli. Pa evo, ukoliko prepozna neko, takođe isti broj telefona, javite se. 300 evra koje smo našli, jeste. Nećemo vratiti, glupo je. Glupo je protiv malera. Protiv malera, tako. Jeste. Znate da smo i večeras morali da pozovemo goste reda radi, pa shodno tome, Mika Kostić i Zele. Pa dobro, došli. Uveče. Vidi kako naši fanovi pozdravljaju naši. Jer naši fanovi su i vaši fanovi. Hvala što ste bili sa nama. Hvala što ste došli, odvojili vreme. Evo, čuli ste reakciju na naše goste, sad opet čujemo reakciju na nas dvoje.
Predivno, zaista, toliko radite na sebi, toliko uloženog truda. Hvala vam. Hoćeš ti da postaviš nema neka... Nema potrebe. Ali ja ću prepasti sa ovim pitanjem. Ma, hoćeš, važi. Pa dobro. Jutro su bili na pripremama. Generalno dame imaju prednost, međutim ovo je potpuno drugačija emisija, tako da ću se ja obratiti gospodinu, a dama će malo sačekati dok zove. A čekaj, gde je dama? Ja nisam damu nigde vidjela. Dama? A čekaj, a gde je gospodin, izvini? Čekaj, si ti dama pik? Ne. Ne? Onda je te. Pezo, ko si tu slaga? Ništa, ja ću sa Zeletom da popričam. Lažu te dušo moja, lažu. Da sam drugi, baš nas briga za pitanje. Lažu, zlato. Mada, moram da vam kažem, malo pre ste me dirnuli sa 200 na sat, malo je falilo da ustanem, da zaigram, ali... Jel da, i čak ono u petu brzinu, da? Da, da, onako, pun gas. Jel bilo s dušom, jel bilo s emocijom? Jeste, baš ste onako doneli, bolje nego Ivan. Hvala ti, stvarno. Hvala što postojiš. Zelet, i ova rubrika sad u emisiji, ona negde najavljuje neke promene od nove sezone kad se budemo prebacili na Rai Uno i na Rusku nacionalnu televiziju. Ti ćeš takođe biti deo ove rubrike nešto malo kasnije. Rubrika se zove Glupa su pitanja, još gluplji odgovori. Tako da, baš smo lepo počeli. Nadam se. Imaš pet pitanja. Pa da krenemo. Reci mi, zašto baš Vikend sa Zeletom, to je emisija koju radiš na Radio Pingvinu, da li zato jer emisija ide vikendom ili je nešto drugo u pitanju? Pa, slušaj ti kažem, zato što su samo dva radna dana u nedelji, bolje dva radna nego pet radnih, tako da, eto, tu smo se negde našli. Tu ti se ja i pridružujem isto. Jel da? Ne traje četiri sata. Znaš kako, pošto obavljam uglavnom priče oko pevača, tako da bolje je onda vikendom, jer pevači najviše rade vikendom i tu smo se mi negde pronašli, znaš, u toj priči. Dobro, vrlo, da je. Da li je Radio Pingvin dobio ime po istoimenoj ptici? Pingvin ptica? Neke ptice nikad ne poletaju. Da li je on dobio po toj ptici Saša Matića? Pa ja moram da ti kažem da je Radio Pingvin prva privatna beogradska radiostanica i da je ona još davno, davno nastala, tako da ja ne znam kako je to došlo. Samo sekund da zapišem ja to privatno, pošto ću biti urednik na nacionalnoj televiziji. Što kažeš, prva privatna? Prva privatna beogradska radiostanica. Ja to zbog poreza. Dobro? Kad ste bili tako cool. Hoćemo i... Jeste. Misliš, sad smo još bolji, jel? Na drugi način. Da. Na drugi... Aaaa! Ministar kulture, dobro. Kako se to znala u ovom situaciji, da. Diplomatska. Grmu leži zec. Znači, odgovor je tačan. Odgovor je taj da smo lepa ptica. Dobro, imaš još tri pitanja. A ptice umiru, pevajući. Da li si nekad na posao došao neuredan i to samo jer si radio voditelj da te niko ne vidi? Odlično. Jao, vidjeti ti kažem, toliko volim da se picanim, da u životu neuredan nisam došao. Šta si u horoskopu, device? Blizanac. Blizanac? A što se sad nisi upicanio? Ne znam šta mi je sad bilo. Ja sam nekako shvatio da je ova emisija totalno drugačija od drugih, pa... Pa šta to znači da dođeš neuredan? Originalna na svoj način, pa sam došao onako bukvalno sa ulice, pravo ovde. E, to je pravo. Prošetao i osjećam se kao kod svoje kuće, super mi je, lepo mi je sa vama i to je to. Stić, fazon, mi guramo. Mi nikad nismo imali uličare do sada. Hvala ti. E, jednom ste morali, evo vidiš. Ovo je bila prilika. Jeste, bravo. Ali u svakom slučaju, na Pingvin moram da budem skockam, bože moj, uvek dolaze tako i neke slušateljke i obožavateljke i ne mogu ja sad tamo da dođem, mislim tek tako, razumeš, moram da ono, budem picikato. Znači, dolazio si i neuredan. Još dva pitanja. Da li si u emisiju pozvao nekoga u koga si zaljubljen, pa ti je to bio način da se približiš toj osobi? Evo, sam me zvao baš. Do sada nisam. Ovo je vruća tema. Pa malo smo tamo, vidim, malo smo tamo u šminkernici, mi inače povezujemo ljude, prezreći smo i toliko smo kumovi, koliko već bi tri venčanja pratimo? 43 venčanja. 43 venčanja. Ja, dobro si me podsjetila. Slušaj. Da se obratim jednoj gospođi. Gospođo, Kragujevac u pitanju, stalno vam šaljete i razglednice, i pisma, i čokoladine. Evo vidjet ćete. Zaista vam hvala na tome. I pitate se zašto nismo bili na rođendanu Aleksandra Šapića. Znate kako? Situacija je teška. Ljudi žive bukvalno na ivici egzistencije. Čak ste se uključili kod Neše Pavlovića uz jutarnju kapu. Odakle nama pare za kapu?
Znači, ukoliko želite da nam pomognete i da mi zaista dođemo na rođendan Aleksandra Šapića, simboličnih 300, 400 do 500 evra platite na žiro račun koji ćete vidjeti na vašim ekranima. Može u didersku biznosu. Može. Bože. 300, to je oko 50.000 dinara. Šta je to za vas koji šaljete čokoladu? Eto, samo to sam htio. Još jedno pitanje. Još jedno, ajde. Da li ti je neki gost nakon emisije rekao da si dosadan i da su ti pitanja glupa? Ja mislim da će mi Mika to reći, pošto mi do sada to niko nije rekao, ali ja verujem. Ja ću sad to da zapišem i da zapamtim, ovako puškicu ću da napravim. Jeste, da. Ovo je u stvari način zavođenja. Jeste. Ja, reklo bi se, da. Ovo je sada muvačina na neki... Oni će se smuvati do kraja emisije, što je nama jako dobro za emisiju. Da, ukoliko želite da se Zeli i Mika smuvaju, šaljite SMS. Tačno. Da se smuvaju na 335. Vidi kako, pogledajte kako smo lepa, gledajte ljudi. Gore će portali. Ukoliko želite da se smuvaju ovo dvoje, 063-736-1837. Poznati broj. Aha, ukoliko ne žele, a njih troje četiri. Ukoliko ne žele, isti broj. Isti broj. Čekaj, ali ne biš da se smuvaju i da se ne smuvaju? Da i ne. A samo da i ne? Tačno. Da, da se smuvaju ili da, da se ne smuvaju? Da, da se ne smuvaju i ne da se smuvaju. I ne da se ne smuvaju. Okej, shvatili ste, naravno. Više informacije tokom emisije. Tokom leta. Kad budu išli best of-ovi iz 43. Ići će uvek Iron. Izvoli. Vidje ti kažem nešto, pošto su ti bila mnogo teška pitanja. Morat ću ovaj neki kontranapad da uradim. Ja sam spremio neka luda pitanja za tebe, ali ne znam da li hoćeš sad ili ćemo da sačekamo malo kasnije. Ja, udri odmah. Udri odmah? Udri mojo u šargije, jako vole. Kakav je plan, ne znam kakav je plan, da li se Zorana slaže sa tim? Odmah se udara. Odmah. Od nas je plan da se krene s početka. Mi nemamo plan... Čiri bu, čiri ba. U, čoveče. Nije fair, ja da sam znao, ja bi se spremio tako. Ti ćeš nam pjevati. I moramo imati... Mi smo tebi spremili. Mi to je neko spremio. Jadna. U prevodu nadrljala si, brate. Njih dvoje će se smuvati, ona nadrljala, ja ovo je ovo, goreće. Ovo se zakuvalo, ovo se zakuvalo. Pazi sada. Ovo su ili ili pitanja. Ajmo, znači kratko, nemoj... Jesi odgovarao nekad ili ili? Jesam, kako ne, pa da. Život je ona ili. Sinoć me je pitala devojka, da li si bio kod komšinice ili kod komšije? A, kod komšije, žere. Kod komšije, vidim ti trag od piva. Njemu legla plata, da. Izvolite, Zeki. Let's go. Cigareta posle seksa ili selfie posle seksa? Šta više preferiraš? Selfie posle seksa jer ne pušim cigarete. I da onda bude ono kao varijanta, uff, sam bio dobar. Ne, ne slikam ja glavu posle seksa. Mislim ovako, iz daleka, sve komplet. Posteljinu. Evo, uzet ću malo ovdje, da. Dobro, pre bi voleo da se nađeš u ulozi Perice, pa da sa Zoranom Pavić mesiš hleb i da vas u tom trenutku uhvati Andrija Milošević dok mesite. Ili bi pre voleo da se nađeš... Ili bi prevoleo da se nađeš u ulozi šmekera, koji je urbani gradski lik, svako veče ima drugu cicu, ali se zbog ludog noćnog života jedno jutro probudi kraj babasere. Vidi, ovo drugo mi se svakodnevno dešava, tako da bih ja ipak malo sa brašnom tip pesto, Andrija iza mene... Mesi, mesi, neće ništa da ti škodi. Novi sponzori tip pesto, javite se u inbox. Da nisi to što jesi, voleo bi da budeš. Seksi džubretar koji bi u letnjim mesecima bez majice čistio ulice Beograda. I tom prilikom zbog svojih mišića, bicepsa, tricepsa, jeli to trbošnjaka, navodio Beograđanke da im zastaje dah kad se vide. Jer ti zastaje dah kad ga vidiš, molim. Ali ja nisam Beograđanka. Nisi Beograđanka? Ne. Ali ne diše. Ali samo živiš u Beogradu. Da. Dobro. Čekaj, kako ovdje džubretara da zastaje dah? Čim živiš u... Šta će ti objasniti? Čim živiš u Beogradu, ti si Beograđanka. Ne, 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 ja nisam, ne, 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 ne. Ili bi pre bio šofer Brad Pitta, koji bi morao da nagazi i zbriše od poludele Anđeline Jolie, jer je Brad Pitt oteo Zoranu Pavić i završio sa njom na zadnjem sedištu. Oho, ho. Jao, što ne nađe nekog boljeg? Šta je? Ne voliš plavušane, Zoko? Ne, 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 ja reću plavušane, nego ja volim onome malo kabastije. Kabastije, a? Jeste. Možda neki, šta znam, Schwarzenegger, Jean-Claude Van Damme. Jean-Claude Van Damme. Jean-Claude Van Damme. Sigal.
Aha, pogotovo što da. Nema kaskadera. Ti momci, momci od akcija, a voliš te Mel tako. Mel Gibson i to, da. Da. Šta trebam ja da uradim na kraju sa Pitom? Da, brate, da, dobro. Ja toliko si napisao, smo zaboravili. Stvarno, ne znam šta trebam da radim. Mislim, radit ću šta god treba, samo šta trebam da radim s Pitom. Ovo džubretarenje, to me ne zanima. I da bežiš od Angeline Jolie. Da sačuvaš tvoju Zoku. Da bežim od Anđeline, čuvam Zoku i šta ja i Pit radimo kad ja sad čuvam... Pa ne, vidi da ti kažem, ne znam šta ti i Pit radite, ali u svakom slučaju on je znači, sa Zoranom na zadnjem sedištu. Prepušteno je mašti. Da. Razgovaraj. Imamo spot za prevo dugme na zadnjem sedištu. Nemoj da gledaš u retrovizor, samo toliko. Brzka politika. Uskoro više informacije. Sljedeće pitanje, ajmo. Preveruješ u to da te Jay nikad ne bi prevario u šibicarenju ili da bi Brenna poželjela da ti se popne na ramena kao Saši Popoviću, kad bi te videla? Što se tiče toga, još te ne volim slatko da jedem. Znači, aha. Ja uglavnom preferujem kiflice, recimo, sa sirom. I žužu. I žužu. I žužu, a? Ali, nije pravo za triglicerid. Ali ne bih verovao Jay-u. Ali Jay-u? Ne, nema šanse. Evo ekspres mini tombola. Kugla se krije, traži, kuglu nađe, noci pare, može svako, marke, dolare, franke, šilinge, sve prijem. Nemaš pregi iz videoća? Verba je sjeć svoj skugl, mu sjeć svoj skugl, marzi je onaj hundar, verba je sjeć svoj skugl, ja? Mojte je onaj hundar, ja? Ma l'italiano si è meno due balina, chi gioca 50 mila lire, 500, sì? E vuole vedere? 500. No, ancora una volta, evo è sad važi, može svako, ne mora nitko, kugla se ova krije i traži. Kuglo nađi nas pare, evo je sada važi, ko prodi sad kugla, kuglo nađi nas pare, važi, ko je sad ovako? Radiš ovdje, radiš ovdje. Ja sam Brenning Goss. Kakav Brenning Goss? Brenning Goss. Dobro. Nikad ne veri Jay-u ima ona stara. Da. Poslovica. I pazi ovo pitanje. Ajmo još jedno. Ove dve stvari dešavaju se znači u isto vreme, ali ti moraš da odlučiš kome ćeš pre pomoći. Pre ćeš znači otrčati do šahte i izvući Anu Nikolić, koja je slučajno upala u nju jer se okrenula za nekim dobrim frajerom, pa nije videla tu šahtu, jel? Malo više. Za malero mali. U šahtu. Ili ćeš pre otrčati do frizerskog salona da smiriš uplakanu Natašu Bekvalac jer je frizer spržio kosu. Vidi, ova će se sama izvući iz šahte, u to sam siguran. Jer što kaže, Bog čuva. A pomogao bi Nataši Bekvalac da joj tu šminku malo dovedemo u red, pa bi posle toga na salaš. Ostavljam ti za uspomenu. To ćeš mi dati kad budemo došli u emisiju, nisam ti ja zvao tek tako. Dobro. Sa autogramom. Hoćeš nešto našoj gošći postaviti? Mika, i za tebe? Za tebe neću. Pre nego što pogledamo neke fotografije koje smo ti pripremili i koje si pokušala da sakriješ od nas, također ćeš da budeš deo rubrike Glupa su pitanja, šglupi odgovori. Može. Pre toga, mogu samo da pitam Miku? Kako ne? Miku, je li tebi Mika pravo ime? Ne, moje pravo ime je Mirjana. To je moje prvo pitanje. Kako Mika od Mirjana? Da to te lecu natrlo. Ali nisi znala, ja nikad ne čitam to što ti pišeš. Možda zato što sam nepismena. Kako Mika od Mirjana? Pa lepo! Može Mira, ne može Mika. Ne, može Mira, posebno ime. Postoji posebna žena koja se zove Mira. Jedno je Mira, jedno je Mirjana. Mirjana! Ali kako Mirjana od Mika? Odnosno, Mika od Mirjana. Drugo pitanje. Da li je tvoja pesma Mala posvećena gradonačelniku Beograda? Postali ste već dosadni svi. Nemoguće da te neko dobro šite. Vi me to pitaju. Pa kako se zove rubrika? Ne, da ne razočaravaj me. Kako se zove rubrika? Glupa su pitanja, još gluplji od glupa. Ti znači ponavljaš njihova glupa pitanja. Nije pitanje uopšte glupo. Pitanje je tam dosadno. Znaš, već je ispričana priča. Da, ali daj ti drugačiji odgovor nego što si do sada davala. Iznenadi nas. Evo ovako, onda samo ću da vam najavim. Ne moraš da lažeš mu svim emisijom. Ovde budi iskren. Da. I tako je detektor laži priključen. Pa ja tu moram da priznam da smo se gospodin Mali i ja upoznali pre 35 godina. Vaš odgovor je laž. I od onda mi nismo uspeli da ostavimo nikakvu vezu. Iako su tu emocije zaista postojale. Titrale. Ja sam pokušavala, on je uspešno bežao od mene. Biti malo. Mali. Pa mali. Mali, ali u kondiciji. Iz ne znam kog razloga. Mislim, ja sam zbog toga jako patila. Mali je nastao. Čekaj, ko je tu kome slomio srce, Mika? On je meni. Ti malom ili mali tebi? Mali joj. Mali tebi? Mali, pa meni deo srca fali. Jer on je taj deo dao njoj.
On je dao njoj. Jeste. Mali je dao njoj. Ja ga molim da bude moj, samo moj. Čuću kasnije nešto malo. Ja sam u šoku. Ekskluzivna ispovest. Idu pesme. Budite sa nama do kraja. Ma šta će ti mali? Pitam te pre. Ali taj mali postaje sve veći, tako da... Da. Pričamo o gradonačelniku. Pozdrav za gradonačelnika. Naš grad, naša pjesma. Da li se švercaš u javnom prevozu i da li misliš da je uopšte sumanuto da javne ličnosti uopšte plaćaju javni prevoz? Ja uopšte ne vidim ništa loše u tome. Da se bilo ko, bio on javna ličnost ili švercuje u prevozu. Ne, ja sam vrlo redovna devojka, nemoj tako, molim te. Ja redovno sve plaćam, sve svoje račune na vreme do 15. Da, švercovala sam se kad sam studirala. Eto. Mi ti čestitamo. I zaista, podržavamo sve one koji se švercuju u ovim teškim vremenima. Kad smo već kod gradonačelnika malo. Tako je, pozdrav. Pozdrav za gradonačelnika, ja nadam se da mi se izbrisala ta jedna kazna koju sam... To ti je završeno, evo. Još dva pitanja. Da li bi pristala da radiš na nekoj seoskoj svadbi, da li bi dozvolila da ti lepe novčanice na čelu? Što na čelu života? Da ti budem iskrena ili da se želim? Ima tu još izbora. Pa, to je poda. Obraz. U muškarcima se lepi na čelo, znaš, to je poseban proces. Devojko, ja kažem, ovo glupa pitanje, glupi odgovor. Ne, ja ti pokušavam sad objasniti. Vrlo postoji jedan proces. Za tako nešto, znači moraš da poseduješ određenu novčanicu od... I određeno čelo. Minimum, znači treba bude crvene boje, minimum 1000 dinara. Po mogućstvu je i veće i jače. I onda, nakon celodnevnog hranjenja prasetinom mašću sa prasećeg i sa prasećeg... Čurećeg? Ne, nema čuretine. To je za dan zahvalnosti o meni. Na svadbama ima samo prasetine i jaretine, jagnjetine. Znači, moraš ceo dan da brstiš to, da ti to ostane i na bradi, pošto žene to naravno, dame ne rade. Da ostane na bradi, nakon dosta alkohola, koji će to sve lepo onako da napravi jednu dobru masu. Slegne. Da, svugde i u grlu, u grkljanu, u jednjaku, svugde. I dosta nikotina i katrana. Svadbarski kupus ništa? To kasnije. Kupus kasnije dolazi. Kupus, da. I kad se sad to sve lepo smućka, vadi se novčanica i dolazi do procesa koji se sam kod muškaraca dešava. To vrlo ima neke veze sa testosteronom, ali nema veze. I dolazi do obilnog lučenja pljuvačke i šlajma koji naglo se izbija jednim ovakvim potezom i lepi se na novčanicu. I na pevačicu. Na pevača. Ovako. Naša nova rubrika, vaš lekar za vas. Dosta smo saznali. Ovo kao naučno obrazovni program. Gde pevačici? E, pevačici se stavlja... Se ne lepi ništa, tako. Šta je pevačici? Baš me zanima. Jedno vreme se pevao. Obično to su ovi streps, kako se zovu? Bretele od Brushaltera. Ako vire, od tangi, onako bretelice, tanke. Pa, lepo se prikače, da zgodno je. Ja bih češće trebao da posjećujem te svadbe. Ne smem tange da nosim, tako da ja nemam tu... Lekar ti zabranio. Jeste, nemam tu priliku da mi stavljaju gaćice. A obično si zabarakadiram, tako da ni tu nemam. Pa kako ti onda, draga Miko, izađeš na kraj sa svim tim? Gde tebi? Pa ja obično završim sa budalama koje se krenu derati na mene, eto ne znam zašto. Dobro, imate u neku foru. Da se deru na jednu ženu. Zamisli današnje mladež. Jesu mladi bili ti što su se derali? Nisu, bre, matori, ispljuvaše mi kolegu, izlepiše ga i onda on nije hteo da im ispuni želje, ne znam, iz nekog njegovog, vratno dobijem menstruaciju ili tako nešto. I onda dolaze kod mene i na mene se dera. Zamisli današnji u stareš. Znači, mislim, prosto i mladež i stareš, kako se ponašaju prema jednoj mladoj devojci? Da čovjek ne poveruje. Ne, pa ja sam u šoku. Fotografije njene. Fotografije. Pogledajmo, ja sam u šoku dok se smirim, ako može, fotografija broj 1. Evo, ti sa Michael Jacksonom. Naravno, za života. Za života. Pa ne, baš je otišla na kod njega. Obišla ga. Pa lepo, lepo se. Pogledaj kako smo lep par. Ali kako te on nežno samo za obraz dohvatio? Da. Još uvek, od tada mi je izašla alergija, još uvek dan danas. Jedna verzija pesme Dirty Diana.
Iako s tim i Kalih, mislim što, mislim samo da mi... Ta pesma je za mene. Ne zaboraviš, da. Napisana. Znala sam, znala sam. Imamo još jednu fotografiju. E, tu si pored Crnca. Pa da, Siniša je mali, Obama je veliki. Siniša mali, Obama je veliki. Znači, naša emisija više ne ide. Pozdravljamo, ja ti želim svako dobro. Hvala vam. Ove reprize što smo vam obećavali... Pitanje je da li će ići. Zaboravite. Ali... Ali u to ime... Zapevajmo. Da, zapevamo. Da. Američki je nastrojena, brate. Prvo da, da, ima to da. Jackson, pa Obama, mislim. Ja bih ipak pozdravila Putina. Vlado, čujemo se. Zdravstvujte. Clinton. Čekaj, kako je što naša Clinton. Ovi s početka. Da, uzet ću malo vode. Clintona pozdravljam zbog Monike. Dobro. E. Kasnije će nam Mika otpevati pesmu posvećenu gradonačelniku, a red je da čujemo i tvoj hit. Ti si snimio jednu pesmu, ali jedna, ali vredna. Dođi ovde, ajde. Moj hit. Ajde, što se praviš lud, mikrofon u ruke, ja, ajde, pa čučni nemojte, ovde. Pa nemojte, ljudi, molim vas. Ajde, čučni, pevaj. Pa što evo, mi to mikrofon. Radite, majko moja? A što ja ne mogu da izrecitujem kako ste ne vi možeš, na početku ono? Ne može. Ma, jel, biće i to. Tvoja pesma. U prvoj repliji. Možemo da počnemo. Ajmo, fanovi! Evo ti vamo. Jao, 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 jao. Udri, udri, udri mu jo. Bade milje. Udri mu jo u tarabe. Terereretem, terereretem. Udri, udri, udri mu jo. Udri mu jo u tarabe. Sad zajedno, Život bolan kao nekad. Nije više, aha, nije. Ni poljubac nije više kao nekad džabe. Hej, hej. Sad je bitan deo. Kaži mala u šta trebam da ću sada. Kaži mala, mate, ja ću vas dobro. Eto, to je bilo da. Ne mogo si brže to, bre. Brže, evo sad će brže. Bar jednom u životu da budem lepa Brena je. Kako bez uše to pevate? Udri, udri, udri mu jo. Udri mu jo u šargije. Ajmo, Miko. Udri, udri, udri mu jo. Udri mu jo u šargije. Hej! Život bolan kao nekad. Nije više, nije. Kako ih je poneo, Merak. Život bolan kao nekad. Nije više, nije. Sad ga daj meni. E sad brzo molim te. Kaži, kaži zele, u što treba udarat ću sve do neba. Kaži zele, nema mučki, udarat ću obe ručke. Hvala fanovima. Hvala Muji. Hvala Muji. Hvala Muji. Hvala Šargijama. Ja da zadržim ovaj mikrofon. Da, da, tvoje. Mirkofon je... Mirkofon. Udri Mujo u tepsi. Daj tepsiju. Udri, udri. Udri Mujo. Udri mu jo u tepsiju, sad pomozi mi, hej! Evo, hej! Ej, jalo, bravo, bravo, Miko! Ja u srcu tebe čuvam, bosanskog deliju, ja u srcu tebe čuvam. Pevaj sunce ti, ne znam ja opet! E, udri ti u tepsiju, dobro je. E sad, sad brzo ne nade. Udri malo! Slušaj, zela, prši mi da sad ćemo me, bravo, šena, slušaj, zela, matere, ti ja ću vas da udarati. Srećan Božić! Hvala fanovima! Srećan dan zahvalnosti! Dan Republike! Živeli! Srećan 8. mart! Drage dame, da ste žive i zdrave! Jo, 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 i hoću Bona, kaži u šta treba udarati! Još! Udarati još! Još! I hoćemo još! Hoćemo još! Hoćemo još! Bravo, bravo, stvarno izvedba, vidi se da celo jutro vežbate. Molim te, Zoko, od 1 do 10, kako pevam? Ne, ovo je za 13. Za 13? Pa za 13, kako je to snalaženje pa samo u situaciji? Pa ja sam omašio, totalno zanimanje, šta ću ne, ne, bre, ja u voditeljima, ja trenam njemu pevača. Vreme radi za tebe, mlaci korosa. Zato si ti došao ovdje da te probijemo. Ej, a dok bravo. Se to ne desi, idemo da na reklam. I da te bacimo u orbitu. Da. Molim vas da mi obezbedite duet sa Mikom. To ti je završeno. Ne, ja ću pravo, ja ću ti pevam, pratit ću ga. Može. Mi završili s pitanjima već? Ne, ne. Sad idu odgovori. Ne, sad. Mi sad odgovaramo umjesto vas. Idu reklame, a onda ćeš ti da otpevaš onu pesmu posvećenu gradonačelniku. Okej. Ostani tu uz nas, mi nemamo puno reklama jer nema pas zašto da nas uvede. Ali idu 2,5 minuta, lepe reklame. Ljudi od ukusa se reklamiraju. Ajde bre, koji ukus? Koji ljudi? Čemu si bre? Ej bre, ko si ti? Ko si ja?
samo da mi mene zaboraviš, samo da se tiho od nekud pojaviš. Ljubav, Vera, Nada, pa Jelena Popović. Da konačno progledate svojim očima, ne koristite glupa sočiva. BG Optik. Za 16 godina izgradili smo i uknjižili preko 30.000 kvadratnih metara. Za svaki investicioni posao vaš, dođite hitno u Nekretnine Taš. Ako imate keš ceo, dobit ćete i veliki popust na deo. Brzo, sigurno, legalno, lako, a na rate može i tako. Stan Frišak, nov i vreo, platiš pola, a uzmeš ceo. KVDT vam predstavlja. Niste u fulu. Budite u fulu. 8 novih pesama. Silvija Junk. Vreme je da oprostim. Se raduješ, vreme je da osjetiš. Vreme je da se opustiš i vreme je da pomisliš. Da možda vreme je da se probudiš. Australijsko iskustvo u centru Beograda pored botaničke bašte. Ozi Bar Hostel. Najbolje svirke vikendom. Sobe i apartmani u zelenilu. Ako vam treba pomoć da dobijete vizu za Australiju, u Oziju možete i to. U Oziju možete sve. Hoću da sam sveta, za tebe hoću da sam uvek lepa. Zmajko, ti ponosna budi, ti ponosna budi. Znači, reči, ne, šta mali izazvak, a? Koju ja vidiš? Buru emociju. Jel vidiš? Ti imaš spot? Ja imam spot. Mogu da ti rade šta god, ovakav spot nećeš imati. Jasne. I kakva bre, ona, navala na tebe? Realno. Avala na mene? Navala. Aha. Toranj za toranj. Dobro. Znači... Pa ne, pa znaš kao mali, pa avala, pa dobro. A da ima taj connection i neki bulevar se tu spominje. Pusti ti to kao glupo pitanje, glupi odgovor, ovde mali bulevar, išla gradom. Faktori za nađenje. Aha, molim vas. Zele, kratko yes. Samo, moramo da ubrzamo, negde se već bližimo Plaku kraju, ali imamo još neke iznenađenja. Dobro. Za vas. Da ili ne sam odgovaraš. Uff, šta li je sada spremio? Ne možeš misliti, znači, već. Znači, ne možeš ništa da objašnjavaš. Šta li je sada spremio? Znači, da ili ne i čao. Sve u tvojim pesmama, da. Da li si kao mali imao lutku Lepe vreme? Da. Da li... To je bilo... Aha, dobro, ajde, da ne objašnjavam. Ne. Dobro, ajde. Da li Ivana Jordan ima harizmu? Da. Da li je Iva Štrljić glumica? Da. Da li je Doris Bizetić pevačica? Da. Da li si nekada bio u seks šopu? Ne.
Nisam svega mi. Kako razočarenje. Svega mi. Ali svega mi. Svega mi. Ali svako si slaga. Nemo pošalje nekog da uzme. Da li u telefonu imaš svoje golišare slike ili možda videoklip? Ne, nikad. Lažem. Evo svega mi. Pogledajmo i režija. Evo svega mi. Evo, kunem vam se. Nikad u životu golišave slike nisam imao. Niti klipove, niti bilo što. A tuđe? Odmah. Mi tuđe. Zele. E, Zele, sad ćeš da budeš stavljena... Čekaj da vidimo prvo fotografiju iz telefona. Evo, izvoli. Obuci ovo. Pa gde je ta fotografija, bre? Ne, ti ćeš biti u ulozi koja ti odgovara kao psihijatar. Izvoli. Da. Od lepe brene do psihijatra. E, sad samo saslušaj da ti mi... Pazi samo na bubicu, molim te, da se čuješ. Aha, dobro. E, pazi da... Prekrio si bubicu, Zele. Sa nama je i doktor Zele. Sad možda sedneš. A gde su mi naočare? Znate ono kako doktori imaju naočare, a? Ali čekaj, to su... Današnji doktori imaju doktorske. Nek stavite. Da, i slažete se s majicom. Da, pazi samo na bubicu. Samo da vidim, režija, da li prvo da vidimo njegove fotografije iz telefona ili da idemo na ovo? Režija? Kasnije. Samo kamera 9. Jo, man. Aha, da, prvo, okej. Prvo nek prokomentariš da ne bi napustio emisiju, okej. Što komentarišem da će sada? Mnoge stvari smo radili, ne bi li privukli ljude da gledaju našu emisiju, s obzirom da imamo samo 14 gledalaca. I dalje smo na 14. Da. To je uspeh. Ma kako ne, zadržati. Znači, nismo spali na 13. Niko nije uspeo dijagnozu da nam uspostavi, ti ćeš potruditi na osnovu jednog priloga i nekih fotografija. Nešto smo uradili. Kada ovo budeš pogledao, reci da li je ovo normalno i da li je ovo socijalno prihvatljivo. Stručan savjet. I zato imaš u suštini 4-5 bendova koji postoje po 30 godina, slave godišnjice i tako dalje. To je jedino što je ostalo. I to bi bilo to. Tako je, jest. Mi ćemo napraviti samo jednu malu pauzu. Koja je samo kamera moja da... Mi smo redovno bili, Zorana i ja, u Brnjačkoj banji, gde smo imali prilike da se malo odmorimo i da snimimo neke priloge. U pitanju je specijalna bolnica Merkur. Nuši, ajde samo stanemo, molim vas, pošto mi nije dobro. Šta ti je? Samo malo da. E, uzmi vode. Hoćeš šećera? Hoćeš šećera, a? Slobo, jel tu Sloba? Samo malo da. Da, hoćeš kako... Ha? Molim te, samo malo klimu, da. Gdje je svetlo? Jel Sloba, jel imaš šećera? Hoćeš? Neću, samo malo da bolje. Hoćeš da izađemo napolje? Ne. Napravi pauzu 5 minuta. A da. Ti nisu stegnuti mnogo pantalone, kaži. Ne, 3 dana mi već boli glava i... Ustani malo tako, malo stoji. Da, iskuliraj malo. Da. Ali možda je bolje da izađemo napolje. I nije loše ako imaš slatko nešto da ubaciš u kljune. Ozbiljno, samo malo. Jel to je... Tako ti je klasično kad šećer padne. Nenade! Normalni ljudi skreću pažnju kvalitetom. Mi? Ne, normalni je ovako. Vidi, jako ste uznemirili. Ovo je stres za prisutne. Kako tvoje srce? Hoćeš pritisak da ti izmeri? Ovo je baš stres sada iza mene, ali ovaj gospodin se posebno potresao što je sedeo. Što ti je rekao za kaiš, mislim, zaista. Nema smisla, zaista, mislim, znaš. To verovatno mu je pritisak skočio ili nešto, mogo je on da se onesvesti da padne. I od muke se nasmeja. Gospodin je Srđan Marjanović, mene čudi, ti uglavnom pratiš tu folk. Sad kraju šala. Koja nam je dijagnoza? Dijagnoza... Je li ovo socijalno prihvatljivo? To tako se zove rubrika. Pa nije ovo prihvatljivo. Ne, jel? Mogu da se uzbude ljudi. Teško. Da li sestra Mika ima neku... Frikovi ovo su. Klasičan sindrom tension freaka. Što bi naš narod rekao... Tension freak. Bravo. Yes, of course. Vidimo drugu fotografiju doktor Zele. Da li možete da vidite pancir, kajlu, čarapu na glavi, Zorana drži pištolj. Akcija se zove Stop nasilju. Sloboda narod. Da. Tako je. Šta vi imate da kažete na osnovu ove fotografije? Pancir je na dobro mesto. Da. Pancir je na dobro mesto, kaže sestra. Pa u svakom slučaju sviđa mi se što puno košta. Mislim da je ovo socijalno prihvatljivo. Prihvatljivo. Da. Ovo je socijalno prihvatljivo samo zato što puno košta. Da.
Nek se zna cena. Ne, mislimo, tačno se pokazalo gde šta treba da stoji. Tačno, gde šta treba da stoji. Ovaj levi ugao je jako prihvatljiv, tako da ovaj super je. Slažem se, slažem se. Da, da, da. Otkriva se sve što treba da se vidi. U svakom slučaju, ova u sredini nekako doprinosi najviše tome, znaš, da to bude ovaj... Ova dole ili gore? Ova dole, ova dole. Da, jel da? Baš je bombastična ona, ako znaš, super je. Pričate o papagaju ili panciru? Ja papagaja ne vidim nigde. Ja ne vidim papagaja isto. A da, ovo je roda. Da, ništa, onda da pređem i na drugu, treću. Treću, ne znam da brojim. Ako si se zbunio, posle pancire. Nemoj, molim, popadneš u nesest opet. Klinika Švarcol. Zele, kasnije razmišljaj šta bi radio. Zele, da li ulivamo poverenje? Da li bi nam se pacijent prepustio? Kao doktor. U jako dobro budžetnom porno filmu sigurno bi. A ukoliko postoji neka bolest ozbiljna? Ali da ti kažem nešto, u svakom slučaju, pored ovakve doktorice, bio bih pacijent. Lepo rečeno, Zele, stvarno, bit ćeš i u drugoj reprizi. Za takav film, prihvatljivo. Ja sam doktorica, koliko da je u slici, zamenili smo ulog Zele. A zamenili ste. Hvala Zele, od uvek sam želao biti doktorica. Imamo još jednu fotografiju. Koja govori više o reči. Evo, Zorana i ja pored kontejnera. Malo je mutna slika, slikana je fiksnim telefonom. Znači, ima neko, nije ćebe, šta znam, tepih? Pa neki tepih, neke stolice stari i tako dalje. I, mislim, komentar je zanela nas svetla velikog grada. Što je to iza tebe, ono... Ja ne vidim sad ovo levo, ali vidim. Voda, surfovanje. Znači, ono, ne, ne, ovo su vanzemaljci tamo pristupili. I ti je levo, desno je ovaj novi, kako se zove ovaj vanzemaljac? Mačak. Mačak! Vanzemaljac, mačak. I tu je Jurije Gagarin. Znači, tu je kontejner. Tu su ti persijski tepisi, stolici i tako dalje. U pozadini most Nadi, što isto ima veze s malim. Ja bih malo ponovo pomenula. Ja ne vidim most, ali dobro. Šta vidiš? Jel vidiš neko svetlo? Šta vidiš ti? Ajde, reci. Ja vidim... Vidiš neke vanzemaljce tamo. Pa ne znam, meni ovo levo delo je kao neki anđeo da se pojavio. Anđeo, jao, ja sam na levoj slici. Da nije ono papagaj iza nje stao na nju? Misliš? Pa tih boja je, da, moja haljina. Pa mi mislili nama da nam psihijatar. Da, tih boja je papagaj, da. Ne, ova desna slika govori da su stvarno došla teška vremena. Jes. Teška vremena. Ovo je zadnje. Ovo je zadnje, znači, vreme u smislu, možda će se iskopati. Privatizacija. Doktore, privatizacija. Sem toga, doktor Zele i medicinska sestra Miko. Pitanje glasi ovako. Da li mislite da mi ipak šaljamo jednu dobru poruku u smislu da ljudi teško žive, ali da oni ovde, iako smo pored kontejnera, vedri, nasmejani, znači i u bedi, Srbin može biti jak. Vidite svetlo na kraju kontejnera. I svetlo na kraju kontejnera. I ovaj vamo anđeo oko glave ovamo. Da, mene i dalje vrlo zabrinjava zašto ono drži skalper u ruci. To je zbog rubrike. A ja ne vidim to, gde ti je to? Ne, samo što nije. Znači kamera 9. A tamo? Kamera 9. Rubrika sečemo u montaži. Kad budu krenuli da pričaju svojim planovima. To je to. Inače, sam ja toliko miroljubiva osoba. Dok Zorana pripremi ta pitanja, sečem u ovoj reportaži. City Records vam poklanja paketiće. Znam da oboje imate Jelenu Tomašević i hitovi leta 2015. Kako ti to znaš šta one imaju? Pa Jelena mi je lično dala. CD. Aha, dobro. Da. Evo, dobio mi svoj CD. Ne tvoje razgrabljenje. Tvoje planuo, Miko. Tvoje planuo. Dok oni raspakuju poklone, samo bih želela da vam kažem, ukoliko želite da voditelje pošaljete na letovanje, kako bi s jeseni bili još nekako raspoloženiji i veseliji, pošaljite slobodno, pričamo i o režiji koja je presakla radeći sa nama, pošaljite po 300 evra na 063. 736-1837. Dozvoli mi, molim te. Kaži. Ja bih ponovo da se obratim gospođi iz Kragujevca. Ponovit ću, možda ste se uključili posle reklama. Mi nismo prisustvovali toj manifestaciji jer smo finansijski, znate da smo nezavisna produkcija. Skrha nismo. Skrha ni totalno. Materijalno i fizično psihično.
ukoliko nam pošaljete simboličnih tričanih 500 evrića na ovaj broj koji vidite na našim ekranima, mi stižemo helikopterom. Ma kakvi helikopterom? Sa dva helikoptera. Tako. I rolšulama. Tako je. Pozdrav za gospođu iz Kragujevca, velikog srca. Postnet funkcioniše, bre, radi. Tako. Pa onda 063736. Pa evo, ide telefon, sve vreme će vrcati. E, kako god. Da. Ti si zadužena za tu rubriku, molim. Koju rubriku? Pa set, gricka. Znači, rubrika... Da imamo grickalicu. Grickamo. Pošto smo u montaži zatekli tri miša. Ali to ne, Jerry, simpatični. Tom će doći. Koliko želite da usvojite miša? Ajde, izvoli, sećemo voda. Rećite koji su vam planovi. Uslušanje. Ja nisam ni, ja se zvinjam, ništa nisam slušala. Koji su vam planovi? Mislim da ćemo neku dijagnozu morati zaista da im damo. Planovi za budućnost. Koju sećemo u montaži? Miko, predivna pesma, zaista, za malog. Hvala. A zaista, grupa Zana je radila, ne? Jeste, Žika i Jelena zaista. Uskoro će nam biti gosti, pozdrav za Žiku i Jelenu. Sjajna pesma, želimo ti puno uspeha. Hoćeš raditi neki spot, iako ćeš imati najoriginalniji spot, zahvaljujući režiji, Vuletu i nama dvoma, ovde i Zeletu. Mi smo ga sada uradili. Ja mislim da... Ja mislim da niko slično neće imati. Prirodno, spontano, onako, sve super. Znaš ko, ličit će na Foo Fighters, oni obično imaju tako spontane, komične spotove. Ja mislim da je ta spontanost ipak danas na ceni, koliko god izgledalo drugačije. I ta prirodnost, toliko ste, uopšte se ne vide, ste vi celo jutro vežbali, ko će kada ustane, ko će da legne, ko će da stane. Savršeno, stvarno. Ste odigli prirodnost. Biće se okej, od nove sezone biće se okej. Ne radi svako dobro, kako svoji? Znači, ide uživo pa ne možemo da prekinemo. Gledamo te na radio Pingin. Ja imam na radiju, znaš, ono, pojavljuješ mi se. Ozbiljno. Imam tu mogućnost, jer zaista je tehnika dosta napredovala. Samo što na našoj televiziji imamo supersonično ozvučenje, to je Mika mogla da čuje, slušajući svoju pesmu. Mi imamo radio na kojem se pojavi Pingvin, kada slušamo Pingvin. Toliko. Ja ti se pojavim. I pojaviš se i ti, da. Zato mi znamo da si jednom došao neuredan. Ali dobro, duga je noć bila, kafana je... Ali oprosti mi, molim. Ne, ne, sladak si tad bio, prešarmantan, ali si videlo da ideš iz noćnog provoda. Tako je. Stigli smo do kraja i ja bih da te zamolim da učiniš nešto meni, a posebno Zorani. Ja znam da ona to voli, a ja znam da ti ovo odlično radiš. Ja sam se potrudio u slučaju da si zaboravila malo tekst, da se podsjetiš i evo ja bih ti bio zahvalan za kraj. Toliko od nas. Zele, vidimo se, družimo se. Ćao, tebra. Vidimo se. Ti pingvini su tvoji. U tramvaju. Zokice moja. Znam želja. Pingvin će se pojaviti. Iznenadi se u reprizi. Dobro, dobro. Nisu ni ove godine ni druge usne pomogle. Dugo u mojim grudima ti si mesto srca kucao. Ne umem da te ne volim, ni samoj sebi da te zabranim. Nikada više nek te ne vidim. Samo noćas da si sa mnom ti. Ne mogu, ne mogu, ne mogu bez tebe ja. Dođi, ja te molim, željna sam te danima. Samo ti, samo ti, samo ti si mi. Kojeg volim, moj jedini. Ne mogu, ne mogu, ne mogu bez tebe ja. Zauvek budi pored mene, željo moja najveća. Samo ti, samo ti, samo ti si mi. Kojeg volim, moj jedini.
božanstveno. Savršeno. Božanstveno, ja tu ništa ne bih dirala. Nismo mogli bolje da završimo ovu našu letnju sezonu. Hvala vam oboma. Posle ovoga smuvali smo se na kraju. Zahvaljujući moje frizuri. Vidjet ćemo to u drugoj reprizi. Eto, ljudi, sad da se namestite pa da počnemo snimanje. Vi sad vidite ko gde sedi. Vidjeli ste kako teče, sad da snimimo emisiju. Da, može. Ja ne pitam kad su ovaj. Kako da ne?